Nalazimo se u Muzeju primenjene umetnosti u Beogradu, gde imamo prilike da vidimo nesvakidašnju izložbu o kojoj će nam nešto više reći Milica Cukić. Jeste. Zahvaljujući Japanskoj ambasadi u Beogradu, odnosno Japanskoj fondaciji, imamo gostujuću izložbu koja se odnosi na lutke Japana. Ona ima taj putujući karakter i u stvari ima za cilj da osvetli jedan značajan segment japanske kulture, a koji se odnose na igru i na lutke. Ono što je prvi utisak i što nam pada u oči kad vidimo ovih 80 eksponata na izložbi, a to je da su u Japanu i dečaci i devojčice ravnopravno igraju lutkama. Imamo jedan segment lutaka koje se zovu hina lutke. To su lutke za devojčice, one se vezuju za dan devojčica koji se obeležava 3. marta, a pandan njima su Gogatsu lutke, lutke za dečake i njihov praznik je 5. maj. Ono što je takođe interesantno, a to je da je japansko pozorište No Bunraku i Kabuki poseban rasadnik za likove i ličnosti i situacije koje se ilustruju i prenose na ovaj segment japanskih lutaka. Tu su i Čumatsu lutke koje su posvećene baš deci, realistično prikazuju decu. Tu imamo modne lutke, Oyama lutke koje su veoma lepo, tako da kažemo, obrađene u smislu frizura, kostima, lutke iz Kiota koje su takođe odlikuju jednim veoma raskošnim, prefinjenim, delikatnim vezom na kimonovima, ali ono na što bi posebno skrenuli pažnju, to su tradicionalno keši lutke, koje su u stvari nekako, da kažemo, tipične za Japan. To su drvene lutke, neobično izvedene, visoko, tako da kažemo, veštinom majstora, i ovo znanje se nekako i ta veština prenosi sa majstora na šegrte. Imamo tradicionalne kokeši i kreativne kokeši. Lutke su poseban, tako da kažemo, razvoj i dobile posle Drugog svetskog rata, kada su individualni majstori počeli da obrađuju sami određene likove, muške, ženske, da ih na poseban način ukrašavaju. Neke od njih su zaista vrlo interesantne, izrezbarene, čak i pozlaćene, i to su one lutke koje idu u inostranstvo i koje na neki način predstavljaju japansku kulturu. Hvala najlepše. Naši posetioci mogu još nedelju dana, 2 nedelje da pogledaju do 4. jula ovu izložbu i nadam se da će ih oduševiti kao i nas. Hvala.